samo pogledajte na šta ovo sad liči. Sve je užasno, sve je potpuno prašnjavo i prljavo. Zato vi sad idete sa mnom da spremimo poklon za kamermana, a on će da mi se javi kasnije. Da se nađemo i da čujem da li je položio ili ne. Pitam se šta on sad radi. Moram brzo da se obujem i da krenem. Valjda polaže, pa mislim sigurno polaže. Ja mislim da on uopšte ne očekuje da će ja njemu da ukradem auto. Jer on misli da ja ne znam da vozim. Vidimo se u njegovoj garaži. Ljudi, ja imam problem. Znači, ovde sad ima menjač. Ja sam potpuno zaboravio. Nemam ni goriva. Okej, morat ću da napunim gorivo, da sredim auto. Ja ne znam kako se ovo voze, ljudi, sad bez zezanja. Ja sam skroz zaboravio. Ja ovde imam... Au, okej. Ne, stvarno više ne vidim. Ne mogu ovako da vozim. Znači, ispred je jako prljavo. Ne znam kako se pali brisač. Gde je izlaz ovde? Sišao sam dole do garaže. Brnim DDX-ov auto. Ljudi, idemo da ga slupamo. Ja se samo nadam da će ovo da radi. Gle. Ne, ljudi, ja sam u šoku zato što meni ništa nije jasno. Ja sam skroz zaboravio kako se vozi ovaj auto. O. Ne, ugasit će mi se.